odavno nisam radio. I čao svima ljudi, ja sam Toma i dobrodošli u moj... Ja sam pljuno. Dobrodošli u moj novi video. Tu je sa mnom... Sandy Pai. I čao! I danas radimo, inače, ovo jako, jako sam srećan zato što snijem video za svoj YouTube kanal posle 3 godine. Ovo da me gurkaš. Ma jedi go. Danas radimo nešto jako interesantno. Ja Sergeju postavljam pitanja i on mora da odgovori u roku od, da kažemo, 3 sekunde. 10. Jeste. Ako ne odgovori, kako tačno, ili ako ne odgovori uopšte, ja mu spucam šamar, jedan onako šamarčinu, zato što je retard. Polako ćemo da počnemo! Deću šta mu dođe? A jedna ne je preventivno. Hoćeš novo ili nešto? Ne, oh. Da se vidi bolje. Kad sam rođen? 20. maj. Omiljena boja. Pa. Kočale, zašto? Šta si imao u zonu? Tri. Šta sam u horušku? Jarac. Bik. Da, pa čao. Znam da je neki rogolja. Ime moje sestre. Tanja. Bravo. Omiljeni strani izvođač. Pozvalo ga. Travis Scott, ne, The Weeknd. Omiljeni domaći izvođač. Saš Kovačević. Sergej Pajić. Ne osjećam polu, viš ali... A meni je lako. Aj sam malo drugi obraz, molim te. Koliko followera imam 88,8 na TikToku. 16,000. Ne, ne znam. 16,000. Čekaj, sad ću da probam. Ne. 16,7, ja mislim. Koliko lajkova ima najlajkovanija slika da mogu... 24. Za malo ti otkinem minđuš. Nemoj da mi išmiču. Koliko je? 27. Nisam znao da se tako popularno. Kog datuma je bio moj prvi nastup u zvezdicama? September 23. 19. september 2015. godine. Inače sam slomio sam prst. Pa to od moja hiljelica. Ne. Koji broj patika nosiš? 44. A da je moj tako slabo. Pa, ovo ćeš jače? Ajde druga da. Šeljačka. Inače, omiljeni film. Čak, čak. Nisam, 3 sekunde sam imao. Kako se zove mesto? Kako je zemljeni film? Crni bombarder. Aj, da, sad, to znam sigurno. Pa rekao sam 300 puta. Kako se zove mesto gde sam živeo? Kosovska Mitrovica. To da ne znaš. Ne, ne, čekaj, Priština. Ne, dođeš, spusti ruke. Znam. Šarplanina, Šarplanina. Šarplanina, jeste baš sa planine, sam baš. Pa izlaš kod nas planina. Štrbce se zove. Štrbce, pa znam. Nisi. Omiljeno jelo. Burrito. Dobro, dobro. Bravo. Više volim Nike ili Adidas? Adidas. Voyage influence. Gde sam živao pre nego što sam došao u Beograd? Pančevo. A, brate, znam sve, ti su rekao. Ali nema već reći jedno sam morao da pozeti. Dobro, nema već reći. Pa to je to. I to bi bilo to. Što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio i da vam je bio bar i malo zabavan, jer smo se stvarno potrudili da budemo smešni, iako smo debilčine. To je to, radit ćemo drugi deo na njegovom kanalu, pravit ćemo neki mini serijal. Meni su i onako crveni obrazi, zato imao postane, ne znam, nebitno. Lajkujte, da, šerujte, subscribeujte se obavezno da nastavim da snimam. Do 10 kala. Do 10 kala, ga. A mi se vidimo. A meni da reklamiraš malo. Da. Zapratite me na Instagramu do 300. Da, i mene zapratite na Instagramu. Ne, mene na Instagramu. Evo vam, evo vam. Bira Instagram ili YouTube. Pa i... Ajde, vrede. Subscribeujte se na moj... Subscribeujte se... Nemoj, to ga. Vrede, go. Subscribeujte se na moj kanal. Subscribeujte se na njegov kanal. Zapratite mene na Instagramu. Zapratite njega na Instagramu. I to bi bilo... I na TikTok. Znaš kako to? Može, može. I to bi bilo to. I Twitter.
Nadam se da vam se svidio klip. Ako jeste, ostavite like. Finder. Dobro, ajde, čao.